Danas gotovo od večeras odavde iz Pirota mi izvanično krećemo u predizbornu kampanju za predstojeće lokalne izbore, od kojih očekujemo da se jednostavno posle dužeg vremenskog perioda Pirot pokrene kao grad, da se u Pirotu razvije ono što je godinama bilo zapostavljeno, a to je da napravimo grad jednakih šansi za sve mlade ljude, za sve one koji unazad nekoliko godina napuštaju Pirot i odlaze iz ovog grada zato što ne mogu da nađu svoju egzistenciju ovde, svoju egzistenciju za porodicu i za život. Hoćemo da to bude drugačije, da svi imaju jednake šanse, da svi budu ravnopravni, ne da bude presudni faktor partije i partijska knjižica, nego na osnovu znanja, sposobnosti da se ljudi opredeljuju i ostaju ovde u Pirotu. Zato je potrebno mnogo truda i mnogo rada. Mi smo to otprilike počeli negde početkom ove godine. Želimo da Pirot bude otvoren grad za investicije. Zato je potrebno napraviti i dosta uslova, to do sada nije bilo, ali ćemo sigurno i posle izbora, kada pretpostavljam ova garnitura ljudi časnih, sposobnih, ljudi koji imaju viziju za razvoj naše opštine, budu deo ili sami vladaju lokalnom opštinom. Napravili smo lokalni program za razvoj naše opštine, to ćemo ovih dana dati na uvid da naši sugrađani pogledaju, da daju prve ocene. Sačinjen je u 80 tačaka i naš zadatak, a i zadatak sigurno svih onih koji iskreno žele dobro ovoj sredini u kojoj živimo, jeste da stvorimo uslove da se mladi zapošljavaju, a to znači da u Pirot dolaze investitori sa strane ujedno i da pomažemo ove domaće koji su na neki način još živi i jedva funkcionišu na neki način.